Pikrima i njoga u ustima. Šta se radi, ekipa? Ko meša, Vlaš, ti prije meša. Šta, ko? Ko dobiva, ko gubi? Ja dobivam sve. Ti dobivaš? A je, ben ti. Vlaš, je li to istina? Ja dobivam. Ona laže, laže. Pogledaj rezultate. Ma nema to veze. Ko ima manje, ona je bolji. Znači, to ono je najbolji od odzada. Jer me varaju i lažu. Varaju. Varaju i lažu. Pa nismo u braku da bi te varali. A šta se to pije lipoga? O, radjena je. Radjena je zvrno. Prvo vino, svaka čast. Čaj, čaj. Ajde, nazdravite. Čaj, čaj, čaj. Biljni čaj. Čaj, čaj. Evo, ovdje jedna ekipa iz Rijeke, iz Splita, iz Novog Sada i iz Republike Istre. Šta se to gleda? Šta se to gleda? Ništa slikaje. Jesi ti Bok is Ypsilon ili sa I? Bok Ypsilon. A ti? I. Marija. Ima li dobri slika? Gdje se ide sutra? Gdje se ide sutra? Gledali? Kako je u Dubrovniku? Šta se pije? Pa ništa se ne pije. Šta je to? Šta, digni ovaj papir, šta je isto? Mesina. Pa šta je to? Niko ne jede mesinu. O, blago vam. Vas dvije cure. Koga se ogovara? Majko, mila, da je malo... Koga? Kromete. Ovo baš ne može. No support you. Šta se to slika? Čuo sam da imamo novog električara. Jel to istina? Nima. Reci nešto, da. Reci ti nešto. E, može, da ti mene da